Pa prava je sreća i blagoslov biti u domu ovako jedne divne porodice koja je najbogatija na svetu zato što ima pet divnih anđela, petero dece i upravo je takva slika, slika Srbije koju želimo da imamo i upravo zbog toga je finansijska podrška porodici sa decom nikada veća. Iz budžeta Republike Srbije se u ovu svrhu izdvaja 87 milijardi dinara. Međutim, posebno smo ponosni kada vidimo lokalne samouprave, evo ovde sada gradsku opštinu koja još i dodatna sredstva izdvaja iz svog budžeta kada je u pitanju pronatalitetna politika. Odličan primer dobre prakse predstavlja gradska opština Medijana u Nišu sa, evo čuli smo, još dodatnim budžetom od 30 miliona dinara i zaista želimo da ovakvih porodica i ovakvih parova bude što više. Vidite, radi se o mladim ljudima koji su uspešni u svojim poslovima, ali koji nam jasno pokazuju da se i posao i roditeljstvo i te kako može da uskladi. A kada vidite osmehe na licu njihove dece, vidite svu radost sveta i upravo sve što radimo i sve što gradimo, radimo zbog naše dece. Želimo da im ostavimo uspešnu, bogatiju i naprednu Srbiju, a kada vidimo ovakve divne porodice, sigurna sam da smo na pravom putu, da s pravom putu na kome nećemo stati, nego ćemo i dalje raditi da ovakvih porodica bude što više.